pomaganja u pomaganju. Vi spreze su djecaje i trgovanje njima i za to su se svrhu ostvarili vidjeti za provođenje provedbe i raspravljeni rasprava u reakciju. Samozvani uzurpator i nemilosrdni terminator.
slobodnoga bašničkoga duha, obično produha, jeftini bedak i sirovi prostak. Njega vužajte, pogledajte ga. Ja sam do sad doma bil, nisam nikoga zajebavao, nisam prost bil. Pogledajte ga. Lažeš, sad si već rekao zajebavao. Evo jedan rekel. Kaj si ti? Kaj si ti? Ja sam prispašnik. Ja sam pravi. Vrime, vrime, rekli bi da Latinci. Kaj bumo sad, sudec? Kaj bumo sad? A sad bumo rekli ono kaj je taj fiskal sve grešil i presudili mu onak kak ja hoću. I to po starinskim regulama fašičkog statuta i o ime ovoga puka Slobodne fašičke republike pred budnim očima ove napačene publike. Trezne glave na pol pri svesti, a na pol vidi se u nesvesti. Optužujem ovo visećeg patuljka i napuhanog čovečuljka za sve grehe i bedastoće na koje je narod napelava. Naravno se popikava u medijima naslikava mega projekte važno obećava i bez srama podjebava koga god je stigao. Starogradsku je raskopao i prome zaštopao. Most na gradi s bušim minirom, pametno dan na novo montira. Naš etnici je zabranio prome za pešake, a u parku prirode naredio pisku za teške teretnjake.
Okay.